Dobro jutro, poštovani gledaoci. Još jednom nastavljamo dalje sa jutarnjim programom. A ako se pitate da li postoje ljudi koji se bore za očuvanje klasične muzičke scene ovde kod nas u Srbiji, verovali ili ne, oni i dalje postoje, nisu izumrli. Danas kod nas u studiju Kristina Ašković. Kristina je operska i koncertna umetnica. Naravno, pored toga ste i profesor solopevanja u muzičkoj školi. Tako je. Hvala na pozivu. Bolje vas našla. Hvala na prostoru koji nam je ukazan. Pogotovo kada je pitanje o klasična muzika, operska muzika, ali svakako i jedan pedagoški rad kojim se bavim vrlo intenzivno zadnjih 10 godina. I moram da kažem i uspešno, a za to se uvek potvrde isključivo đaci, njihov angažman i njihovi uspesi. Dobro. Profesor sam u srednjoj muzičkoj školi, Josip Marinković u Beogradu. Mala, divna škola sa izuzetno mladim i entuzijastičnim kolektivom. Mislim da smo već popunili svoje kapacitete sad u prvom upisnom roku, ali svakako publika je pozvana da eventualno pokuša i u sekundarnom upisnom roku koji je tokom avgusta. Uvek se desi da neko odustane, pa može da se nađe neko slobodno mesto. Dobro, vaše koncerte možemo videti širom Srbije, ali i širom Evrope, je li tako? Jeste. Mene interesuje kakav repertoar možemo da vidimo, u stvari u ovom slučaju čujemo na vašim koncertima. Jeste, tako i čujemo. Pa nekako se samo po sebi iskristalisalo godinama kako sam nastupala što u Moskvi, što u Nemačkoj, što u Sloveniji, Crnoj Gori. Znači, to je neki ovaj naš region. Iskristalisalo se da nastupam najviše sa nekom srpskom solom pesmom. Tako da to nekako dođe i promocija nekog nacionalno-kulturnog nasleđa, svakako i muzičkog. Ali tamo gde odete u goste, onda svakako odnesete deo njihovog repertoara, otpevate iz poštovanja prema onima domaćinima, naravno. Ono što još intenzivnije negujem kao interpretator jeste čitav romantičarski repertoar koji podrazumeva kompozicije i dela Čajkovskog, Šuberta, Šumana. Baš klasična, je li tako? Klasična, vrlo jedna zahtevna klasičan repertoar duše kamernog i koncertnog usmjerenja. Najviše, da. Dobro, a kažite mi, koju populaciju uopšte možemo da vidimo na vašim koncertima i da li je mlađa populacija zainteresovana uopšte da sluša tako nešto? To se verovatno samo pod moranjem sluša u osnovnim školima, na časovima muzičkog. Ili kad ih kolektivno povedu u operu i tako dalje. Do duše to zaista može da bude neopisiva zabava i za đake, mada i za profesore koje su u tom trenutku odgovorni za njih. Ali ta klasična muzika, recimo, mnogo prija kada neko odluči da se opusti. To je tačno. I ona umiruje mozak, umiruje misli. Jeste, pogotovo postoji poseban pravac muzikoterapije koja savjetuje svakodnevno slušanje Mozarta, Baha. Uglavnom je tu muzika klasicizma koja ima neke komponente da može da prilično dobro deluje na centralni nervni sistem u smislu umirivanja, produbljenog disanja i raščišćavanja te takozvane magle u glavi preteranih suvišnih misli i da čovjek dobije određen fokus. Pogotovo je dobro za mlade u razvoju kada krenu da spremaju neke završne ispite ili slične ove koji su na fakultetima. Savjetuje se slušanje Baha i pogotovo Mozarta. Ali oni prepuste neki turbofolk. Sa turbofolkom se ne slažem, to zaista može da Je li ima mlađe populacije na vašim koncertima? Ima mlađe populacije, verovali ili ne. Baš recimo 3-4 đaka su mi došla i javila se u klasu tako što su mi bili sa roditeljima na koncertima. Dakle, da, jeste ono što nekako nositi iz kuće jeste presudno. Znači, ta deca su u nekoj generaciji 13, 14, 15 godina došla su sa svojim roditeljima na koncert. Njih dvoje su čak bili u prolazu, pa su videli da se dešava koncert i bili su jako zainteresovani, pa su ušli, ostali, javili mi se, propričali smo i prosto to nekako ide lančano jedno drugim. Pa onda đaci dovede svoje prijatelji, pa da upoznate profesorku, pa ja, lepi su časovi pevanja i slično. I to je manje više na obostranu korist. Ono što definitivno jeste, što preovladava na ovi kada su u pitanju koncerti klasične muzike, jeste ta starija populacija ili neka srednja generacija. Međutim, ono što ću opet da ponovim, da sve potiče iz kuće i da ukoliko imate neku mlađu generaciju, čak i ove najmlađe mališane, apsolutno su dobrodošli
i na koncerte klasične muzike, i u operu, i u muzeje i tako dalje, na likovne izložbe i slično. Šta se sluša kod kuće, to će se slušati. Pa, u principu, pazite, čak i ne mora da se toliko sluša klasična muzika, jer jedno je kad vi slušate, a potpuno je drugo jedan uživo doživljaj, koji je uvek jedna posebna priča za sebe i tu uvek imate više utisaka, daleko pozitivnije i tako dalje. Znači, to je nešto što definitivno decu kupuje i onda opredeljuje da se dalje eventualno zainteresuju da krenu u neko muzičko zabavište ili u neku nižu muzičku školu, što je po meni sjajno. Da koncerata treba da ima više, apsolutno treba da ima više, da trebamo da se više izdvaja i za prosvetu i za kulturu, to svakako, ali sad smo tu gde jesmo, pa polako zajedničkim snagama uz dobru volju, apsolutno mislim da možemo da nađemo put do prave publike. Zato i kažem, repertoar, kada su u pitanju koncertna i operska muzika, treba da cilja široke narodne mase. I to apsolutno može. Evo sad smo imali jedan Belef, je već završen. Imali smo sjajnu posjećaj. Bili ste na Belefu? Jesam, bila sam. Pa prosto je to negde i profesionalnost, a pevali su i kolege iz klase, bili su neka dva koncerta, mislim da su oba upriličena na Kalemegdanu, bila su sjajno posjećena uz ovacije publike. Znači, to je nešto što tu tradiciju treba nastaviti, samo što još više treba upriličiti koncerata klasične muzike na različitim, u različitom pakovanju, u različitom pristupu muzici, o publici u smislu popularizacije. Šta sad mene interesuje? Pošto mi živimo u eri kada hitovi i pesme nastaju s pomoć autotuna i glasovi se obrađuju, modifikuju i svako danas manje više može da peva. Školovanje nije toliko bitno, nije na ceni. Pošto ste profesor solo pevanja u muzičkoj školi, interesuje me da li je uopšte, da li ima neko ko je zainteresovan da školuje svoj glas danas? Ima, ima, naravno. Ima. Moram da kažem da ima dosta beogradskih škola i da imaju zaista priličan broj klasa, po 7-8 klasa su po muzičkim školama i sve su prepune. Dakle, prilično su krcate klase solo pevača. Šta ih privuče uopšte da uđe? Baš pevanje, znate, pogotovo recimo vi kad aplicirate za nižu muzičku školu, podrazumeva se jedna bazična vokalna tehnika, vi se i dalje ne opredeljujete za opersko ili klasično pevanje itd. Čak ni sa srednjom školom vaše glavno opredeljenje svakako ne mora biti fakultet muzičke umetnosti ili pokušaj da položite prijemni za džez na fakultetu muzičke umetnosti ili popularnu muziku ili nešto slično. Dakle, vi možete da nađete svoje mesto pod suncem i kao zabavni izvođač i kao narodni izvođač ili... Ali akcenat na školovanju glasa i na kvalitetu. Također mi dalje školujemo i kvalitetnu publiku. Znači, srednja muzička škola vas samo po sebi ne opredeljuje odmah i ne fokusira, ne obezbeđuje vam naravno, ni pod razno mesto. Neko osnovno elementarno znanje nam daje, a mi kasnije možemo da se usmerimo. Tako je jedno generalno opšte muzičko obrazovanje koje je svakako i kvalitetno i poželjno. I dobrodošlo svima. Jeste, dobrodošlo svima. I što više takve školovane dece, pazite koje muzička škola vam je sekundarna, uporedna škola, dakle vi tu konstantno štancujete generacije dece koje uporedno završavaju po dve škole i to sa vrlo visokim uspesima. Ja moram da pomenem dva đaka koje su mi trenutno najsjajnije. Najmlađa je Tamara Pešić koja je upisala prvi srednje, položila je sa maksimalnim poenom, 200 poena na prijemnom ispitu za srednju. Sjajno dete, voli, izuzetno. Eto, to je neko koji je talentovan i za klasičnu muziku i za pop muziku, što stranu, što džez, što našu domaću pop koju konstantno izvodi. I Mark Urmanbajev, diplomac četvrtog srednje, koji je položio prijemni za muzičku akademiju u Gracu, koji je izuzetno izuzetno vredan momak, koji je strašno strpljen. Jeste, znači mi tu ne možemo, profesori ne može mnogo bez angažmana đaka i jedne motivacije, ali i podrške porodice, koja je u ovom smislu zaista jako bitna. Mislim, za sve nas da bismo dobili ukupan neki rezultat truda i rada. Dobro. Kristina, možete da mi kažete šta nas sve očekuje od septembra? Pretpostavljam vaši koncerti. Jeste. Moji lični koncerti, solistički koncerti, će svakako biti, 2-3 koncerta će biti locirano u Beogradu. Paralelno sa njima će biti koncerti klasa sa đacima. Znači, to će biti zasebni, odvojeno jedno i drugo tematski. A ono što mene solistički očekuje
u nekom širom regionu. Definitivno novembar mesec bi trebao da bude Italija, gore sever, nadamo se Milano ili Rim, još nemamo, ali novembar je definitiv. Milano, ja sam za Milano. Dobro, vidjet ćemo. Prestonica, kulture, mode. Jeste, to mode, to je vrlo naglašeno, pa sad ne znamo šta će ostati od honorara. Da, mode isto, Milano, na prvo mesto Firenze, recimo. Jeste, jeste. Ali svakako Italija, to je zemlja gde je apsolutno pevuše operu i tako na ulici, to je velika je odgovornost otići sa nekim repertoarom, tako da ćemo tu ići pola-pola. Svakako će biti repertoar srpske solo pesme, ali će biti zastupljeni italijanski romantični kompozitori. Onda u drugoj polovini godine svakako će biti Pariz, zapravo Srpski kulturni centar u Parizu. Tome se vrlo nadamo na proleće. Biće ciklus solo pesama Forea. I ja ću izvesti nekoliko solo pesama Miloja Milojevića, koji je komponovao i na francuskom, pa ću pevati umjesto na srpskom, pevaću prepev na francuskom jeziku. I trebalo bi da bude u opticaju neki beč do kraja sezone, uz vrlo aktivna takmičenja đaka, njihove koncerte. I ovdje ćemo sigurno u Beogradu prirediti neka 3-4 koncerta. Počet ćemo već krajem avgusta, nadam se, sa Pedagoškim muzejom. Tako smo ove godine završili. Imali smo dva velika koncerta klase i izuzetno lepu saradnju sa cijelom ekipom koja tamo organizuje koncerte. Izuzetno sam zadovoljna. Brzo se koncerti ugovaraju. Đaci su spremni, rade. Tako da držite nam fige. Znači, očekuje vas vrlo turbulentna sezona. Pa vrlo jaka. Ja mislim da smo samo ove godine malo spustili. Spustila sam gas jer sam imala vrlo dva ozbiljna diplomca. Onda se na drugačiji način morate da mi se posvetite. Da više radimo u laboratoriji, više da se radi u učionici, da se stvari iščiste, da bi to bilo jako dobro za te naredne prijemne ispite. Ovo je jedno dete za prvi srednja, a ovaj stari momak za prijemni za akademiju. I u tom smislu je malo bila još veća odgovornost kako bi osigurali njihov dobar i kvalitetan plasman. Prošle godine sam ja, recimo, imala solistički koncert celovečernji u okviru Belefa, na koji sam izuzetno ponosna. Isključiva je bila srpska solo pesma i njima je otvoren atrium muzeja posle, ne znam, 10-15 godina od renoviranja. I to mi je zaista negde zaokružilo. Čitav dugogodišnji rad, da sam počela jako mlada da radim, već pre upisivanja akademije prvo u radio koru, po vojnom koru, onda nekako život odlučio da se fokusiram na pedagogiju, na moju veliku radost i zadovoljstvo. Pa sam prvo radila u muzičkoj školi u Aranđelovcu, sada već od jeseni će biti sedma godina, ili što ja volim da kažem sezona u muzičkoj školi Josip Marinković, na moje zadovoljstvo, zadovoljstvo nadam se i đaka i roditelja. Tako da grabimo krupnim koracima. 10 godina je u suštini, kada se kaže mnogo, ali sa stanovišta pedagoga koji mnogo uči svake godine, to je kap u moru. Verujte mi, kap u moru. Kristina, ja vam želim puno uspeha na budućim koncertima. Nadam se ćete imati puno lepe publike. I eto, dođite nam ponovo u jutarnji program. Svakako, ja se nadam da ću sledeći put moći da povedem i đake. Sad je malo sezona odmora. Jeste sezona odmora, mada oni vredno rade. Mi ćemo već startovati, mislim, i pre 15. avgusta. Jeste, ali se svakako vidimo. Svako dobro, prijatno. Hvala vam najlepše. Poštovani gledalci, mi nastavljamo dalje sa jutarnjim programom.